Iz izjave trenera Petrovića saznao sam da oni imaju najstarijeg, najiskusnijeg igrača Ćeranića koji je 2.10 i koji će se nameriti na tebe, odnosno ti na njega. Pa ajde od toga da krenemo. Da, ja ga znam, igrali smo zajedno u sticajem okolnosti još u Vojvodini davno, tako da znam da je odličan igrač i tako, vidit ćemo. Udari se junak na junaka, pa sad upravo vidit ćemo šta će biti. Se nadam da će naš junak biti bolji. Ovo što mi interesuje, ti si ovde poslednji došao, da ti neko pričao da je ovako, da li bi verovao, odnosno kakvi su ti utisci generalno? Pa utisci su sjajni, mi igramo odlično, ja mislim na gornjoj granici naših mogućnosti kao ekipe, tako da dobili smo dosta neizvesnih utakmica. Sad vidjet ćemo, liga je duga, bit će još svakakvih rezultata. Sad ja sam zadovoljan, nisam očekivao da ćemo iskreno ovako dobro igrati i da će to sve tako da izgleda, tako da moji utisci su za sad odlični. Kako ti kao iskusan igrač objašnjavaš što da nekako lakše igrate napolju nego kod kuće? Pa, znate kako, ekipa je takva kakva je, mi nismo Makabi i ne možemo da dobijamo kući nikoga sa 10-20 razlike, to je nerealno. A i takva je liga? A i drugačija je psihologija kad se igra kući i kad se igra na strani. Naprimjer, u glavama igrača je ova utakmica s Indijom bila već dobijena, tako da ono, išlo se kao, ajde, lako ćemo, međutim, oni su stigli, ozbiljno se spremili za ovu utakmicu, tako da smo mi jedva dobili. A na strani igramo rasterećeno, po principu, ako dobijemo, dobro je, ako ne dobijemo, nema veze. I tako da na strani igramo rasterećenije i mnogo bolje. S tom parolom u Novi Sad pa da dobijem. Nadam se. Srećan put. Hvala.